Grupa nezavisnih mladih umetnika je u subotu 14. septembra u bašti nekadašnjeg doma vojske organizovala događaj pod nazivom Igranka u bašti umetnosti. Ovim događajem prezentovane su sve mogućnosti mladih umetnika koji su imali podršku sa više strana. Na prvom mjestu je istraživačka stanica Petnice Nikola Božić, koji je u ovoj ustanovi od 1994. godine. On je naglasio da se ne sme odustati od ideje. Pa ako radite, ako produkujete ljude, ako stvarate oblak, Petnica nije zgrada tamo. Mi smo imali krizni menadžment gdje smo prošle godine imali spremno i rješenje za slučaj da se desi najgore. Petnički cloud, petnički oblak ljudi koji je prošao, 45.000 ljudi koji je prošlo i ne znam, još 10 puta toliko ljudi koji su direktno bili podstaknuti ljudima koji su bili u Petnici i najširi onaj sloj ljudi koji zna za Petnicu. Bili spremni da idemo sa varijantom odmaralište na Divčibarama, letnji program i petnički na Divčibarama, istraživačka stanica Petnica na Divčibarama. Šatori, šatori. Znači, to ne znači da treba odustati, to hoću da vam kažem. Ni za 25 godina, ako vam neko da danas ovu zgradu, za 25 godina kaže da ovdje treba bude tržni centar sa ne znam nija čime, na 17 pratova i kaže hvala deco, bili ste mi dragi, lepo je bilo družiti se s vama, ne znači da time prestaje ono zbog čega ste se vi ovdje okupili. Tako da, ideja i netraženje finalnog rešenja jer ga nema. Božić je istakao da finalno rešenje za projekat treba da ide postepeno, a da je najvažnije da se realizuju aktivnosti. Koliko god iščekivali finalno rešenje za vaš projekat, verovatnoće da će se desiti finalno rešenje je mala i treba zato uvek imati male korake i biti srećan u svakom trenutku zato što se aktivnosti realizuju. Jer vama nije, niste se vi ovdje skupili da bi ovo bilo dom umetnosti, nego nama treba dom umetnosti da bi u njemu nešto radili vi, odnosno sljedeća generacija. Ako je to cilj, onda dajte da radimo, a zgradu ćemo uzeti, preuzeti ili nije bitno ko će da plaća troškove i kako će se ona zvati. Dramaturg Ivo Lalić je podržao projekat grupe Inicijativa za dom umetnosti, ali je naglasio da treba misliti i na novac kako bi projekat zaživeo i održao se. Onda je jako bitno da očuvate supstancu tog HR-a i da se to posle zavrti kako treba. Mislite i na klabinge i na žurke, jer od toga ćete da živite i neko valje skupio neka budete u sponsor i nemojte se stiditi toga. Najgore su ti ovi što se stide. Inicijativa za dom umetnosti će se boriti za zgradu Doma vojske, ali to nije njihov apsolutni prioritet. Iskoristim energiju koja se artikulisala i ne sad da nam jedini cilj bude da dobijemo zgradu, nego da nam pravi cilj bude da tu artikulisanu energiju negde usmerimo, pa pravimo češće ovakve stvari. Pa, mislim, mi imamo i zgradu Doma kulture, nekadašnjeg Doma kulture, sadašnjeg Centra za kulturu. To je zgrada koja funkcioniše potpuno drugačije, gradske, mi ovo ne zamišljamo tako. Ali ako se baš desi da ovo ne dobijemo, mi možemo sve te naše ideje da prenesemo tamo i da ih lepo usmerimo za početak, pa onda nastavimo se borimo. Hoću da kažem da ćemo mi da se borimo za ovu zgradu, ali da to neće biti nešto što je apsolutni prioritet. Prioritet je da se stvari razmrdaju i da se prave sadržaj i da ljudi nešto radi. Izvršni producent ustanove kulture Parobrod, koja Beograđanima nudi najraznovrsnija kulturna dešavanja, Zlatko Crnogorac, usmerio je mlade umetnike na Valjevce koji su uveliko poznati i u Srbiji i u svetu, navodeći primer Željka Joksimovića. Vi vašu ideju morate da čvrsto generišete, krajnje, da kažem, megalomanski, ambiciozno i da u nju uključite najširi mogući korpus ljudi. Znači, Ivan je tu pominjao neke ljude, ja bi tu dodao čak i one na koje se najmanje računa. Znači, svaka čast i Dejanu Mijaču, svaka čast i Voji Brajeviću, ali, mislim, kako bih rekao, Valjevac koji će vam najviše pomoći u vašoj ideji je Željko Joksimović. A i on je vaj, da, tako. Da, i vi ne smete da kažete, ok, taj čovjek, da kažem, pripada nekoj drugačijoj ideji, mi na njega nećemo računati, zato što, da kažem, ako vam bude ideja da napravite kako se zove festival jazz harmonike koji u Srbiji ne postoji, onda će vam taj čovjek prvi pomoći, a onda ćete dobiti, da kažem, manifestaciju koja će pokazati da, znači, harmonika nije samo, da kažem, ono prateći instrument u kafani, nego je, da kažem, pre svega ono najpoznatiji jazz instrumenti. Svoje iskustvo preneli su i članovi istraživača Vladimir Mandić-Manda. Objekat nije uvek uslov za
za određenu stvar ili određenu ideju, nego samo jedan od uslova. Mislim da čak uz razumevanje koje čini mi se da postoji od gradskih otaca, možda i uspemo svi zajedno dobijemo ovaj objekat da se kažem ustupi nekoj fondaciji ili kako ja sam to već rekao, ali ono što je stvarni izazov pored te tehničke, finansijske strane je kako programski to popuniti cijel objekat, da to stvarno ima smisla i da sa te strane se to osmisli da bude na dobrobit grada, a i šire. Događaj nazvan Igranka u bašti umetnosti trajao je do kasno u noć. Svojom idejom koju je podržao veliki broj umetnika i sugrađana, mladi umetnici su pokazali entuzijazam da se umetnost razvija i promoviš u gradu i spremnost da se u tome i istraje.